Posla u vinogradu ima cele godine. Od berbe do berbe potrebno je mnogo ulaganja posla u održavanju zasada, tretiranju koje je neophodno kako bi se sprečile bolesti. Fitoplazmoza je jedna od najozbiljnijih bolesti koja se registruje poslednjih godina. Oni vinogradari koji su odradili ove sve agrotehničke, odnosno ambelotehničke mere, znači mogu da očekuju koliko toliko dobar rod i kvalitet. E sada u ovoj godini bilo je u nekim rejonima više, u nekima manje problem, odnosno štete od grada, negde je bilo više, tako možda negde čak i 60-70%, znači tu oni su u problemu. Gde nije bilo štete od grada i gde su proizvođači i ujedno i štitili vinograde, jer sem ove bolesti koje ste napomenuli, to je da kajem novijeg datuma zadnje decenije se to javlja i širi, znači, ali one klasične kao što su pepelnica, plamenjača, botriti, znači koje je štitio može da očekuje dobar rod. Odsustvo jesenje dubinske obrade može da utiče na kvalitet ploda, kaže Svetozarević. Primetno je na terenu da i vinogradari ne uklanjaju te površinske žile, to su takozvani brandusi, jer one se razvijaju na račun dubinskih žila i ukoliko se to ne uklanja, znači ne samo jednu godinu, nego više godina, jednostavno oni dođu u problemu i konkretno imali smo situacije, odnosno pitanja da li da navodnjavaju vinograde i tako dalje, međutim, kod nas u Pirotu vinogradi tradicionalno se ne navodnjavaju. Znači ja opet kažem, kogod je odradio tu jesenju obradu duboku, gde se zadržava vlaga tokom zime i proleća i ta vlaga dođe do izražaja, znači, tokom letnjih meseci, znači, i ukoliko ima ovih, znači, dubinskih žila razvijenih, znači, oni nisu u tom problemu. Svetozarević ističe da je kraj septembra i početak oktobra dobro vreme za branje grožđa. Pod momentom berbe podrazumevamo trenutak kada grožđe dostigne svoju zrelost, kada ima odgovarajući sadržaj šećera i odgovarajuću količinu kiseline kao i pH vrednost.